Požuri, ološu! Treba da stignemo do tamnice pre mraka, da bi pacovi videli šta imaju za večeru. Šta te muči? Šerife, zar moraš tako da postupaš s ljudima? S ovim ljudima se postupa kako zaslužuju. Šta su ovog puta uradili? Kod njih su našli ukraden novac. Ne liči mi na lopove, pre na seljake koji naporno rade. Da zajedno sa razbojnicima orobe moje sakupljače poreza. Onda pohvatajte razbojnike, kaznite ih. Vremenom će sve stvari doći na svoje. I naša večera. Hilda, verujem da nas Marijana večeras neće ostaviti da ponovo čekamo. Bude ljubazna pa idi u njene odeje. Reci joj da je čekam da nam se pridruži. Reći ću joj da se spremi. Kada Robin Hood čuje za ovo, sigurno će pokušati da ih spase, a saznaće kao što izgleda saznaje o svim mojim kretanjima. Milorde, nemojte se uznemiravati oko jednog špijuna. Ako takav ovde postoji, neće dugo potrajati, a da ga moje oči ne vide. Nadam se, jer ako potraje, tvoje oči će izbledeti od starosti. Avanture Robina Hooda. Hvala, Milorde, večera je bila izvrsna. Marijana, već 6 meseci kusaš odličnu hranu za mojim stolom. Kada ćeš ponovo razmotriti moju ponudu braka? Čvrsto ti obećavam da ćeš imati sve što zaželiš čitavog svog života. Milorde, ne mogu. Možda ćemo o tome razgovarati kada se moj otac vrati iz svete zemlje. Ne želim da te bacim u očajanje, ali moja voljena gospo, moraš shvatiti da nije sigurno da će se on bezbedno vratiti. Vratit će se, u to sam sigurna. A sada ću se povući sa vašom dozvolom. Molim te, ostani još koji trenutak. Oprostite mi, Milorde, ali osjećam se tako umorna. Onda te neću zadržavati. Ako joj se otac ikada vrati, znam da neće pristati na venčanje. Smirite se, Milorde, setite se šta sam vam već rekao. Earl od Wanta neće nikada ponovo stati nogom na englesko tle. Zaista sam srećan što imam tako pouzdanog poručnika. Pouzdan je prejaka reč. Ne bih se nikad tako izrazio. Umjesto toga možemo reći da bez vas ne bih nikada tako dobro jeo i živeo. Znači, za tebe nisam ništa više od poslodavca? A ja za vas sredstvo da se održite na ovom položaju. Ni vi ni ja ne treba da prekoračim ove granice. Požurite. Pomozite mi da stavimo grtač. Marijana, ne smete poći večeras. Poručnik sumnja u sve nas. Popusti mi ovu mašnu. Što pre krenem, to ću se brže vratiti. Spremna sam. Gde je uže? Pomozite mi, požurite. Požurite. Ništa mi se ovo ne dopada. Večeras je suviše mirno. Ne znam, čini mi se. Noćna straža! Noćna straža! Šta je to? Zašto zoveš stražu? Čuo sam konja kako galopom odlazi iz zamka. To mora
sigurno da je izdajnik koji nosi poruke Robinu Hoodu. Moglo bi da bude, ser. Pretražit ćemo sve spavaonice. Ako nađemo neku praznu, znaćemo ko je špijun. Kada se vrati, njega ćemo na gubilište. Ili možda nju? Nju? Znaš da je malo žena upoznato sa mojim namerama? Onda ćemo brzo pretražiti sobu Lady Marijane. Ne budi tako lud. Marijana nije špijun. Imam poverenja u nju. Već sam rekao da olako koristite preterane reči. Zaista si rekao? Ajde onda da obojica odemo do njene sobe da ti dokažem da nisi u pravu. Gospodo, nešto nije u redu? Stražar je pozvao noćnu stražu. Izgleda da je neko upao u zamak, pa sam se zabrinuo za tebe. Zahvaljujem što mislite na mene. Ali kao što vidite, on nije ovde. Samo ja i Hilda koja spava. Laknulo mi je što te ovde vidim. Samu. Želim ti laku noć. Nećemo te ponovo uznemiravati. Pretražit ćemo druge sobe. Nadam se da ćete naći onog koga tražite. Laku noć. Robine, večera je bila vrlo ukusna. I sam kralj Richard se ne bi stidao da posluži tako finu pečenicu. Siguran sam da ne bi, s obzirom da je to bio jedan od njegovih jelena. Nikada ne bi uskratio dobro parče divljači tako vernim ljudima kao što smo mi. Sigurno ne bi. Za dobro kralja Richarda. Neko je povređen. Ne zaboravi na ovo. Mogao bi to biti neki od trikova mog milorda, poručnika. Izvini. Vas dvojica ostanite tu. Oh, pomozite mi! Pomozite mi! Ne brini, mladiću. Pomoći ću ti. Ljubazni ste. Ne mrdaj. Ne mrdaj. Hvala vam, ser. Okliznuo mi se konj u blatu. To i sam vidim. I sada sve to nosite. Već sam te jednom udarila, Robin Hoode, i ja ću... Nećeš ništa, grančice. Sem ako želiš da postaneš odrastao čovjek prevremena. Prestani da tako pričaš, glupane. Oh! Bolje pogledaj. Oh. Izvinite me, gospoja, nisam znao. Nisam znao. Ko je ovo? Reći ću ti kad se vratim u logor. Ko je onaj džin? Najnoviji član vesele družine. Sreo sam ga danas posle podne na prelazu preko reke. Znaš kako je usko. Hteo sam da pređem, a i on je hteo. Jedan će morati da uzmakne. Onda ćeš to biti ti. Ne verujem, miči se pred boljim. Još nisam sreo boljeg. Dobro, onda se spremi za ovo. Podigao me jednom rukom i bacio na obalu. I pao si na svoj ponos. Pa, jesam. Ali kada se pojavila ostala vesela družina, on je shvatio ko sam i molio je da mu oprostim i pustim da nam se pridruži. Kako se zove? Pa, pravo ime mu je John Mali. Ali pošto je takva gradosija, prekrstio sam ga u Mali John. Mislim da će to biti ogroman dobitak. Marijana, dobro znaš kako se radujem što te vidim. Ali zar nije to malo opasno? Znaš da ni šerif, ni onaj poručnik nisu budale. Zar nisu? Ne znaš njihov najnoviji plan. Ti ćeš mi ispričati. Ispričat ću ti o planu i šta treba da preduzmeš. Hvala ti. Uhapsili su 6 ljudi iz Milkastera. Zbog čega? Zbog otimanja novca koji si im dao. Ali bio je njihov u svakom slučaju. Kad si ga ukrao, već je bio šerifov. Ali oni ljudi su gladovali zbog tolikog poreza. On samo zna da će nastaviti da rade sve dok ne umru od gladi i da će plaćati porez dok su živi. Neće ako ja budem mogao da nešto učinim. A to je druga stvar. Ne pokušavaj da pomogneš onoj šestorici zatvorenika. Ali Marijana... Slušaj,
Šerif je spreman da ih iskoristi kao mama za tebe. Shvatam. Uskoro će se umoriti od čekanja da se pojaviš i onda će ih pustiti iz zatvora. Vrlo si mudra, moja slatka Marijana. Ali bojim se da nisam mudra u stvarima srca. Marijana. Ne, molim vas, nemojte više, ne mogu više da izdržim, molim vas. Još ga istežite. Milorde, valjda ne mučite ove ljude. Mučenje je jaka reč, moja draga. Ne, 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 poručnik samo očekuje malo obaveštenja. Žao mi je ako te to uznemirava, ali neko od ovih seljaka mora znati ko prenosi poruke Robinu Hoodu. Ne možete to znati zasigurno. Draga moja Marijana, možeš li mi objasniti kako to da svakom prilikom kada moji sakupljači poreza nose novac kroz Sherwoodsku šumu, onaj razbojnik za to sazna i presretne ih? On nikada ne napada kada idu praznih ruk. Možda neko iz zamka prenosi poruke? O tome ćemo uskoro saznati. Danas popodne će poručnik i njegovi ljudi otići u selo Milcaster da ponovo sakupe sve poreze koje je ukrao Robin Hood. Ukoliko se oni sukove sa razbojnicima, znaćemo da je među nama doušnik. Ali nećete znati ko je taj. Poručnik ima oči na svakom prozoru. Niko ne može ni da mrdne, a da on to ne sazna. Oh, Hilda, ovdje nema prozora i mučno mi je od ove ustajalosti. Hajde da izađemo na vazduh. Hajmo. Doviđenja, moje gospe. Doviđenja, Milorde. Doviđenja. Nastavi. Marijana, niste veda toliko ludi. On misli ono što kaže. Poručnik nema poverenja ni u koga. Kako onda da obavestim Robina o ljudima koji će skupljati porez? Nikako. Robin će morati da radi bez vaše pomoći. Ne, spusti me! Spusti me odmah! O, za Boga, ja sam mislio da sam uhvatio večeru. Zar ti ja ličim na Jelena? Odveži me ti, naduta žabo. Jo se tako oslovljava jedan fratar, ser. Da, fratar koji se preobratio u lovokradicu. Koliko daješ da te oslobodim? Dovoljno da bezbedno prođeš kroz zelenu šumu. Možda si čuo za mene. Ja sam Robin Hood. Upravo čovjek kog sam došao da vidim. Molim te, dozvoli. Au. Iščašio si mi članak. Uhvati me za ruku, pomoći ću ti preko rečice. Morat ćeš i više od toga. Morat ćeš da me preneseš. Bojim se da si se prevario, dragi gospodine. Jedino čega treba da se bojiš je to da ću ti probušiti salo kojim si se omotao. Peške, ne znam koliko je voda duboka. Možeš da se zaustaviš kada mi dođe do grla. Ne brini zbog hladnoće, salci će te čuvati da se ne smrzneš. Ne zaustavljaj se, radiš odlično. A sada još bolje. Nisi mnogo milosrdan, fratre. Evo ti još! Nemoj više, predajem se. Mogao bi to da kažeš malo iskrenije. Nemam daha. Dovoljno da kažeš da na ono što ću te zamoliti. A to je? Da se pridružim veseloj družini Robina Hooda. Ako se ne skloniš, bit će vesele družine, ali ne i Robina Hooda. Oprosti mi, nisam ne zna koliko sam težak. A sada mi reci kako se zoveš. Bojim se da sam zaboravio kako se zovem, jer zli, neosjetljivi ljudi sa kojim sam delio trpezu dugo su mi se podsmevali zbog moga apetita.
Sada se odazivam samo nime tak. Fratar Gricko, žao mi je da kažem. Znači, fratar Gricko i neka tako ostane. A sada da požurim u logor. Večera treba da je već gotova, a ti si sigurno gladan. U šta gledate, Milorde? Žao mi je, ali mislim da je poručnik naišao na otpor u Milkasteru. Kako to? Vidiš li onaj dim? Oh, nije li to ona vaša zloća zapalila selo? Sigurno, tako mi se čini. Kakva užasna šteta. Nemoj više da pališ, nemamo para da ti damo. Znam, narode, da vam je Robin Hood vratio novac od prikupljenog poreza pre tri nedelje. Platite svoj dug po zakonu i neću više paliti ove kućice za pse. Ne možeš uzeti ono što nemamo da ti damo. Uzet ću ono što pripada šerifu ili vam neće ostati ni jedna kuća. Volim da slušam kad sviraš na svoj lauti. Tako je, melodija će nam probuditi apetit. Pričekaj, Vile. Gospa Marijana treba da čuje ovo. Iako se ne varam, samo što se nije pojavila. Pomozite, povređena je. Nije to Marijana, već Simon iz Milkastera. Njegov duh, telo mu je smoždeno. Gricko, donesi kriglu piva. Možeš li da govoriš? Mogu, ali neće vam se dopasti ono što ću reći. Poručnik je zapalio Milkaster. Šta je uradio? Sakrili smo novac od poreza koji si nam vratio pošto su uhapsili šestoricu iz našeg sela. Bojali smo se da ga ne nađu kod nas. To bi bilo pametnije. Osim kada znate šta bi sve šerif i poručnik uradili da dođu do novca. Ćuti, Robine, čujem još jedno konja. Neko te je pratio. Johnny, možeš li da se pobrineš oko toga? Da, idem. Nazvala sam te glupanom posljednjeg puta, ti tu poglavče. Molim vas, moja gospo. Ustani. Moram da govorim sa Robinom. Bojim se da je za to malo kasno. Nemoj da se ljutiš na mene. Sigurno si znala šta šerif priprema. Nisam, a i da jesam, ne bih ovamo mogla da stignem ranije. Poručnik prati svaki moj korak. Nema vajde od svađe. Da si držao otvorene oči umjesto što si krao divljač, video bi dim kao što sam ga ja videla. Video suviše kasno. Molim vas, svađa nas neće nikud odvesti. Izvini, mali Džone. Izvini, Marijana, zaista nisam ljut na tebe, ljubavi moja. Nisam ni ja na tebe. Šta da radimo, Marijana? Imam ideju, a i ona nije naročito dobra. U svakom slučaju imaš jednu više od mene. Pre nego što ti se Willi Scarlet pridružio ovde u Zelenoj šumi, bio je putujući trubador, zar ne? Da bome da je bio. Bio je veoma dobar. Kakav ti je plan, Marijana? Da se Willi opet lati svoje stare profesije. Niko u Nottingenu ne zna da je on sada jedan od tvojih ljudi. Mogao bi posetiti zamak, pevati, da bi dobio večeru i nestati u noći. Marijana, to je sjajna ideja. Hvala ti, ali da vidimo šta Willi o tome misli. Dobro jutro, ser. Da li biste bili ljubazni da me predstavite šerifu? Eno ga tamo. Šerife, molim vas, samo jedan trenutak. Ti si me zvao, minstrelu? Ja sam, milorde, ali izvinjavam se, ja nisam minstrel, već ja sam trubadur. Razlika je mala. Istina, ali ipak ima razlike. Dovoljno da vam obezbedi nekoliko večeri zabave, novih pesama, novih priča. A cena? Nije velika,
Večera, krevet, možda još koji obed. Večeru ćeš dobiti. Spavaćeš u štali, a za sve ostalo se snađi sam. To ne mogu da odbijem. Idi, umij se i spremi se da pevaš za vreme večere. Taj čovek, taj stranac... Putujući minstrel, želi da peva za svoju večeru. Nisam ga ranije viđao. Pitam se odakle i šta radi ovde. Siguran sam da ćeš vrlo brzo naći odgovore na ova pitanja. Vagabunde znale da pevaju nečem drugom osim o Richardu lavljeg srca. Milorde, kralj je voljen u svom narodu. Voljen, možda, ali bilo bi dobro da bude i zaboravljen. In times when deceit and villainy abound, the king alone upholds the honor of the crown. A thousand years here and gone since man so wondrous fair was seen. A thousand years shall come and part ere we see the equal of the lion heart. Ovo će ti pokazati kako postupamo sa špijunima u Nottinghamskom zamku. Špijuni? On je jedan od ljudi Robina Hooda. To nikako ne može biti. Milord, poručnik ne bi lakao, moja draga. Vodite ga dole u tamnicu. Šta ćete uraditi sa njim? Ne brini se za to, poručnik će znati kako da postupa sa njim. Mislim da svi znamo šta to znači.